koga to iseljavate? Je li bre? Je li pokojnog Hadži Arsića? Moje si ti čorava kod očiju, vidiš da prazne Hadži Arsićevo sopče odnose za ostavštinu. Juriš! Ne smet ću da ubacim u naše šifonjere dok ko hitre nije pretekao. Hajde, ostavljaj. Ajde, sastoj su! Pa pukoše mi, dragi pantlike, zavalit će mi se mater. Ajde, brže! Da prtljaš to, dragi. Aj, s tobom, Markoviću, imam poseban razgovor. Da ti meni ne signaliziraš na vreme, mogu me ko stran preteći. Ma što je najtragikomičnije, badava samo teglite te rke tamo, amo. Pa ti ne znaš. Šta? Uvaljuju nam neku ženskinju mesto pokojnog Hadžije. Pa dobro, ti meni reče da ti sklanjaju šapu sa stambene površine. A to sam ja samo priželjkivao kao vlasnik kuće, a zakon je na njinoj strani. Jeri? A ko meni garantuje da si ti te zakone dobro protumačio? Pa pravnik sam, valjda. Nesvršeni, bestraga ti glava. Gde ćeš ti baksuze s toma stavčinom? Kud si pošla? Pa pitaš me, sam si mi komandovo. Ja sam ti ljudski na kulturan način napomenuo da preneseš nekoliko hoklica, ne da mi tu guliš polituru sa kabaste drvenarije. Ajde, vraći to natrag! Vraći tamo! Vraći tako brzo pletar. Nema ništa povećanja naše stambene površine. A obre savete što ti trpiš i kanu od ovog tvog drageta. Dakle, zaslužila si orden heroja bolje polovine. Pa ćeš ti malo da jedeš ono što se ne jede, Marković. Ovde, drugarice. Izvolite. Da ne beše vaše duševnosti, komšija, ja bi načisto ispropadala. Dok sam ja tu, drugarice, za vas nema zime. Udesit ćemo mi ovde jedno ćošence u mome lokalu, pa da kupite mašinu za hvatanje žica, ha? Me li moguće, komšija, da i u nesreći ima sreća, a? Moguće, kako da nije, naravno, stvar. Neko šta? Pa da izbacimo i firmicu. Opravka, najlon, čarapa i tome slično. Ode, ode. To sa njima prođe. Dragi. Dragi. Ko je? Dragi. Ko je to? O, pardon. Dragi, hoćeš trenutak da ti nešto hitno i aktualno natuknem. Odi vam. Sad se našao, pa ni pre ni posle, jel? Pazi, dragi. Dužnost mi je da te alarmiram. Da. Nemoj ti mogo si lepiš bre za ovu žensku. To je žena jednog štetočine, meni su drugarski skrenuli pažnju. Dobro. Njen muž je u banji sa... A nju su poslali ono da je mi malo ispresirano, eto, to je sve. Nemoj ti se lepiš za nju. Šta je? Probije te ladan znoj, a? Ja ne znam šta ti bi da se ti njoj nalaziš i kao takvoj. O, Bože. Pa slušaj, ja mislim... Vidiš kako je ženska, svaka je stvar na svome mjestu, ako si muškarac. A jeste telesno, a da li je psihološki, dragi? Unesi se u srž stvari. Ona sad mora da osjeti, razumeš, opšte komšinski prezir. Da to pozitivno deluje na nju, da se preokrene i da se odrekne svog štetočine. S obzirom na okolnosti da si joj ti prvi prišao, ti bi sad po prirodi stvari i trebalo da izvršiš taj, nemojdemo da me gledaš tako belo. Taj pozitivan uticaj na nju, u daljem toku razvoja stvari. Pa šta to znači, opet ja? Uvek ja, jeli? Pa nije uvek ti, nego... Nego šta? Ja da rešavam socijalne probleme kamenjarki, da ih dovodim sa ulice ovde u moj dućan. Sad opet, ja da prevaspitavam bele udovice robijaša. Pa dokle će da traje to moje zaduženje, majko mu? Pa šta ti ja mogu kad se koala eksponirao baš u tom favu? Dobro, sad s te strane u redu. Samo, bilo bi red da me i vi malo ispomognete na tom polju, majko. Ja bi, ali mi zdravstveno stanje ne dozvoljava. Šta ti fali? Nervno sam načet. Neusklađen sam s okolinom. Jeli, ženo? Šta ću? Ko mi to vaćaraju radnu snagu tamo? Ćurano Vlastimir, naš zemljak. Služi ovde kadar u gardi. Kako, dragi, ne prepoznaješ dete? Dete, Cipov mogo bi zid da provrati. Čim se ja mrdnem, vi mi napravite kupleraj od radionice. Šta priča? Ajde, peštamo. Budi bog, slam. Jeli ti, barabo? Nemoj da te još jedan put uhvatim da mi sučeš brke oko maline, nogi ću ti prebijem. Maštama!
bitango, jedan. Ti baš, dragi, nemaš takta s ljudima. Jeli? Pa jel vi, drugarice, nemate dovoljno svog putera na glavi, nego zabadate nos u tuđe probleme? Jeli, bre, bogati, jel mi to prelazimo na krsi, a? Jel ti tako misliš sa mnom? More i gore će da bude. Goličljiva sam na aroganciju, dragi, to da utuviš. Ako si mi ustupio dućan, nisi me zakupio. Jale, vidi, samo kevće razjapila te virice. Ko da si zaboravila ko ti je čovek i gde je? Nekad bio, dragi, nekad bio. Nisi ga se javno odrekla. Dragi, evo ja nagovorio i kačerca da zače za man dalje bife, pa da onako zajedničkim snagama svi poradimo na drugaricinom preobraćanju. Da, da, pa učinite, drugarice, molim vas, dragi, to po volji. On će bogovski da se revanšira, pa ja znam čoveka. Nikad nije žalio da potroši na tu stvar. Znaš šta, Burazeru, kogod da me zatraži, lako ću se ja odreći one bitange. I da ne trebnem. Ajde, ako ne veruješ, ajde, uzime ti. Ajde, pa ćeš da vidiš, ajde. Uzme onaj koji vas je prvi kaparisao. Ostalom, meni moje zdravstveno stanje ne dozvoljava. Aha, pobeže. Ajde ti. Šta je? Ajde. Ću ti, bre, jezik pregriži da... Ajde, da mi čuje, uzme me, ajde. Da mi čuje žena šta radim, se besim ja posle. Idi bez toga. A ti, dragi? Šta? Ajde, drugarice, ajde. Ste vi kaštani. Ajde, uzme me ti. Ja da vas uzme da sam ženjen čovjek, šta pričate? Ajde, bogati. Tako, znači, niko me neće onako u prirodnoj veličini, nego više kurvarski. Tu sram vas bilo! Pum! To tamo na njesto. Zazidat ćemo je, dragi, načisto. Pa šta? Neću valjda da je pravim komociju na svoj uštrb. Neće imati desaku da se dene. Neka nema. Jel ti zastupaš njene ili moje interese? Slaži to tamo. Šta radiš ti to, Saveta, a? Živo me zazida. Tako je, dragi, naredio ništa, ja ne znam. Jeli, boga ti, dragi, čemu taj tvoj inat? Jer ti hoćeš i na službenom položaju da mi zagorčava život, a? Ženo, ne daj da ti bilo kome te u vršenju radnih napora. Šta mu je leba ti, jer on te jutro sustao na levu nogu? Pa se ja pitam, s kojom se mogu proći? Jeli, desu? Jel vas dvoje ovaj? Vi više ne pričate, a? Ja mu se obraćam, ali on mi i ne odvraća, baš kao da se i ne poznajemo. A da se niste oko bilo čega dohvatili? Jok. E onda te je desu kod njega neko opao. Pa šta kažeš, pa zar on baš tako pogodljiv, a? Kod njega ti intrige pale bolje od svake kapisle. O, dragi. Daj mi malo ružicu. Odmah. Nešto si mi našte srce uzrujan, dragi. Jo, kačerac, to sam ti napravio pogrešku. Jo? Kardinal. Ko da me neko omađija? A ja dozvolim toj opajdari da mi se zavuče put kožu u lokal. Aha, jel ti to lepo i desi štoperki, eh? Lepa desa. Zmija je to i to ona šarka. Aha, aj. Viš kako ona ume samo umilje, to se smeše. Nikad čovjek ne bi posumnio da je kamenjarka. I mene je ta njena prijemčivost zavela na krivi put. Dragi, baci je napolje po kratkom postupku. Fizički si, brate, jač. Ma nemam pravnog osnova za fizičko nasilje, čovječ, šta pričaš. Osim toga kad sam bio lud, pa sam se ja njoj napustio za uzret.
tome cijela stvar. Au, a si ti na belaju, dragi, jeli dragi, molim te, reci mi, šta ti radi? Ždere mi džigericu, eto šta mi radi. Opa, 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 jeli baš me kop kako, da li ti se natura, mislim. Znaš ti mene kačerac, nisam ja neki kiloster, ne lepi se na mene taj bezobrazno posao. Znam te, dragi, s te strane si potpuno imun. Nego ona se ponaša kurvanjski, da, to je stvar. Ide to od ruke ko svakoj flint. Šta to ima? Ume da eksponira te ekstremitete, razumiješ? Prsa i bagra i vadle na nogama. A i može se, dragi, praviti, kažem, kad je onako izdašno skrojena. A naročito se rakolji kad ima kog stranog u prisustvu. E to, dragi, ona će ja pokaže, znaš kako ona može barabar s tobom. Ajde, samo mi priznaj, jel možeš da odoliš? Otvori srce bar predamnom, dragi. Mogu li me to košte živac? Stalno mi pred očima i njeni fazoni. Hoću da zaržem. Ne mogu da zaspim noću, samo se premećem po krevetu. Sve me neki svrabi za uši u majku. Potpuno te razumem, dragi. Što je to, dragi? Šta je? Gruje. Izvini me što ti se obraćam kad ti je najteže. Pratila me majstorica. Šta hoće? Blentava savjet. Aha. Eno je usne grize, oči kolači na nos mrkće, kosu čupa, prsa se busa i zapeva. Sigurno opet progorela acetonom, neki balon mantil na vidno mesto. Nemoj se prepadaš, dragi. Koliko muštarino jeste, toliko tvoje nije. Ako slučajno dođe do suda časti, ja sam ti svedok da najlažeš. Ma da je smetnja tehničke prirode i sam bi otklonio. Znam Majkoviću kako se prihvataju progoretine kosim vodom. Nego dobili ste dve vizite, majster dragi. Došli iz opštine onaj zajedljivi sanitarni inspektor. Murzilka. Murzilka. A iz armije se vratio Marković je burazer. Ajde. Rajko. Rajko. Ludi Rajko. Ajde, ja, došlo, hvala, vidio sam. Ja, što si ne bude vrlo. Ludi Rajko. Daj gruj jednu duplu ljutu na moj teras, molim te. Za ovu dobro mesto. Dobro mesto. Ajde. Da ne bude, dragi, njemu malo mlogo. Što? On je od jutra sobalio već 6 tura života. To sam te sad kačera čuo, pa nikad više. Da ti ovako javno iznosiš moje brojčano stanje. Ja. Ko zna danas neki neprijateljski špijun ne osluškuje. Ovako može da bude kad ti kaže. Dobro kažem. Daj čovjek, daj mi popio. Ajde, udam. Nek sredi živice, vidimo se tresu ruke. Ajde, ajde, grujo, grujo. Ko znaš da ga grize iz ruke? Ajde, grujo. Ajde, grujo. Ajde, polako, ajde. Samo polako. Ajde, živo. Ajde, smo živo. Živo, živo. Opa. Jel sam ti rekao, dragi, da će onda se zarozom? Šta da radiš sa s njim ovde? Kao i obično. Ajde, grujo. Ajde, srce moje, pričuvaj mi lokal dok se ne vratim, molim. Ajde. E, moj grujo, ovako je tebi. Spavaš kad ti se spava, a piješ samo kad se neko isprsire časti. Idi, vesta. Hvala ti, kačerac, na vožnji bez bileta. Znam, baćo, da ti je smrklo kad su me demobilisali, ali sad je bar vojnoj komandi odlaknulo. Kakav ti je to kršo smrklo? Fini. Ti se opet baviš besmislicama. Što? Što? Zar na otpadu više ne otkupljuju li? Samo na vidim. Jo, gde si našao tu božuriju? U vlaku, bać. A, ja to tek sad kapiram. Ti si pokupio pepeljare iz svih kupea cele kompozicije. Ne gude, bać, po tvome, samo da znaš. Ovo se na onom terenu ne zovu pepeljare, nego čikobernice, upamti. Slušaj, Rajko, slušaj. Da odmah prečistimo neke stvari. Brat si mi, ali ja niti mogu, niti hoću.
Ako ovako nastaviš, Ajko, morat ćeš opet da ideš u zavod za mentalno zdravlje. Hoćeš to da nećeš, samo pod jednim uslovom. Ako četvrtkom još uvek za Melspaj zdaju švedsku pitu s jabukama. Počelo je. A? A? Opet je počelo. A? Deli ćemo svi zajedno dospjeti. Jeste, bačo, jeste! Počelo je zbunjivanje! Si bre, dragi, svuda te tražim. Sedi, Markoviću. Evo, kruš tukaj s malinom. Jel ti to desu štoperku praviš ljubomorno, a? To moja žena respe da bude koji mi je klina za desa da njoj dopustim. Ne, mislim, moću da gažem, desom se prepucavaš, to sam teo gažem. Pazi što govoriš, nemoj da me reziriš pred Radenicom. A majstore, ne obećaj pažnju, obužila sam jedan to. Ej, zvoli, Markoviću. Hvala, Kačerac. Nego, znaš zašto te tražim? Zašto? Rajko se, on ovaj vrati iz armije. Čuo sam da došao ludak. To tek što je namenjen meni za registraciju? Ta budala. Ja mislim da nije lepo da širimo alarmantne vesti jedni od drugima. Dobre. Ako hoćemo da se orodimo. Izvini. Ma, ne, ja mislim. Nije važno šta zli jezici laprdaju. Biće tvoj baća sa mnom prezadovoljan. Stvar bar među nama domaćima ne treba bude sakrivena. Evo, dragi, možda posvjedoči kakva si. On te je iskusio. Može. To što jest, jest. Yeah. I da opaje, da prokuva, da oriba, da uštirka, da propere, da ispegla, tu je prava vidra, nema šta. A, plus što ti je za udaju da se što prekurtališ. Dobro, Katera, šta se? Šta se? Možeš ne meni. Gupi sad i ti je derem. Jeste li voljni? Nemoj nas držati na belom hlebu. A ja ženje nisam, a dece nemam. A kuće je tu. Pa kome ćemo, Rajko i ja? Kome ćemo? Zauzet ću se za nastavnika, pa makar išli na produvavanje. Ajde bre, ajde, ma se pogađati ko džabasi za pijeću. Ruka, ruci, ajde, presjećam stvar. Ajde, šta je da jedeš danas? Ruci u prasetinu. Ruka, ruci, gotovo da završimo s tom meritom i da budu. Pa tako je. Ali bez Rena neću to da znate. More biti i Rena i Cvekle, pa ko voli nek šta izvoli. Ajde, zvoli. Idem dobro da vem Rajka, ono obožava Cveklu, zato što sladi. Ajde, ti da se malo nacifreš, Malina, pred svečani čin. Izvolite. Jao, zašto li ja živim kad će ovaka ruža dopadne ludog Rajka? Kačerac, uzdiše, a ti me udami bez griže. Majmuniše se ovde, kad sam te nudio za šank, prenerazio se sav. Šta ti je vre, nisi smao žene pomislio si ludu? Nisam ti ja kriv što ti žena pravi raspored s nama. Ajde, ajde. Oca nema, majke, nema, nema dragog svoga, da, da. Što se ti, deso, krutiš? Što se ne nasmešiš malo na drage, tada jednom prestane to vaše trvenje. Na nas nam se Malina ispituje za Rajka. Ako si bojođika po profesiji saveta, nemoj mene da farbaš bez ščepke. Malina vam je rod, ko što i meni. Nije moje da ja ispiram usta sa svojim hraniocem. Nemoj ti mene, deso, na taj greh nadlačiti. Nego se založi. Založi se da se na ovaj svečan dan izmiriš sa Dragetom prilike. Ja se sa njim nisam ni svađala. Jeste. Ali si mu po gruji poručila da te više ne džarka ako neće da ima posla sa nadležnim organima. Ma nije istina, nije istina. Zar bi se ja ovako kako sam ma u čemu davala drevom gruji u ruke? Pa sada duše voli gruja. Tako da zapetlja po neku stvar iz čiste pakosti, voli gruja, nije da ne voli. Zar ti opet igraš? Ne ljuti se, čoveče, sam sa sobom. Moram, kad u bližoj okolini nemam dostojnog partnera.
Okružen sam totalnim pacerima. A zar ne misliš na svoju veritbu? Kad ćeš to brijati, ha? Nemam ja šta da brijem. Znam, ali ti stani kraj prozora pa fingiraj. Ne mora cela avlija zna si ćosem. Nije ti dovoljno što me teraš da lepim ove veštačke brkove. Bolje, nemoj da me zavitlaš, nego kaži gde mi se otkotrljala kockica. Ma kad ti kažem, dragi, kune mi se desu ono, jer znaš što je najsvetije. Ništa ona tebi nije po gruji poručila, sve to gruje za mesija. Ma da li je ovo? Ajde ne pitaj, reći će ti sama. Sajeta, imaš da mi pozdravim jednu kockicu? Majdo, meni se moja otkotrljala kockica. Okani se šale, imaš ti danas preča posla. Kako ne, bre, Rajko. Da tebi brat nije rekao da se danas zveriš sa Malinom? On već uvijek nešto petlja i kombinuje. Nikad mu se nijedna kombinacija ne ostvari. Dobro ga zemlja drži ovako šašavo. A pusti ludog Rajka. Slušaj, ženo, ja sam rešio da sam u četiri oka porazgovaram sa Desom. Ajde ti se počisti. Dobro, poslije ću ovo. Desom. Deso, ja se u svom životu nijednoj ženskoj izvinio, nisam to da znaš. Ali tebi moram. Otkud sa to? Deso, odkad sam shvatio da je onaj šangirljivi Rajko posejao seme razdora između nas. Oprosti mi, Deso, lepotice moje. Ne primam izvinjenje. Mnogo sam ja, dragi, zbog tebe propatila, mnogo. Zar ja nisam Deso, dušo moje, nemoj tako, budi čovjek, nemoj tako. Deso, tako, onda, dobro, slušaj, ženo, je li, šta sam hteo da ti kažem, pazi ovamo, gde gruje, gde gruje? Gruja je tamo na klupi, sedičan, grlja, kašikom po praznoj manjerci od nestrpljenja. Jeri, ostaće da nas bez ručka načisto. Beže vam. Jeri bre, gruje. Šta radiš ti to? U čemu je pa sad stvar, majster, dragi? U tvome šašavom mozgu, grujo. Tebi nije danas mesto ovde među časnim ljudima na ovaj svečani dan, lopužo. U tvom šašavom mozgu. A što, majster, dragi? Ili opet da mi od deset doneseš neku poruku koju si sam izmislio. Odo! Pisat ću ti čim stigne, vije. O moj. Šta je, grujo? Zar ti nisi među zvanicama na svečanom vereničkom ručku? A šta ti se? Nezgodno se ručak poklopio s nekim neodložnim državnim poslovima koji mi su mi preči. Au bre, pa lodli si bre, brate, pa zar da preskočiš takav ručak zbog tvojih fantazija? Ispreskako je mene kačerat život i uzduži popreko. Pa opet ništa. Sunce i dalje sije. I dalje će sijeti. Ja mu nisam dužan, niti nužan. Okruženi smo, bre, brate, sami ludaci. A da nije njih, ne bi imali čemu ni da se ne smijemo. Čekam da se ti sam setiš, ali tebi izgleda pamćenje zaribalo. Ko si ti da ti meni ispravljaš pamćenje? Zet sam ti, teste. Zet. Zet. Moram da te podsjetim da si mi obećao da će da bude nešto mi razaju gotovo. Obećao, u redu stvar. Biće kad kucne osudni čas. Pa čekaj, ne tražim ti dušu, daj mi neki dinar da odem do zoološkog vrta. Nisam odavno video majmune. Majmune? Da. Imaš ogledalo kod kuće? Ima. Imaš? Da. Pogledaj se ogledalo, vidjet ćeš ceo zoološki vrt. Dobro! Raskinut ćemo veritbu zbog kršenja dogovora. Ili bre, kočarac? Vide negdje ono naše gruje?
Nema ga nedelju dana na tavančetu da spava. Čuvamo mu neke puždre i saft od gulaša i 4 dana. Osjeća se pomalo žalno da baci. Znaš li da ja primećujem da ga nema ovdje mi kunja u budžaku? Čisto mi nedostaje u objektu. Je li, dragi, a ne on pritvore može? Misliš zbog laprdanja? Ma jo, brate, nego ima onu ružnu naviku da na ulici pušta vodu s bandjeru. To ti je to, samo da čovjek nije bez sikiracije. Pa ja. Mene onaj ludi Rajko zabrinjava. Znaš da još ne ja kontirao kod Marina uopšte. Lažeš. Je li, dragi, da on nije kojim slučajem onaj, što se kaže, pozadinski radnik, a? Ne znam što ja, normalno nije. Ej, dragi. Hajde zapisati. Bravo, hodim. O, Marković, zdravo. Zdravo, Kačevac. E, Kačevac, jedno pitanje. Kaže. Da li bi ti hteo da se nas dvojica orodimo? E? To jest da ti budeš svedok kad se moj Rajko bude registrovao sa Dragetom Milinom. Da li bi hteo? Jo, Markoviću. A? Mnogo mi je, brate, žao, ali prinuđen sam protiv, kažem da to odbijem. Pazi što radiš, Rajko, sreće u pitanju, molim. Nemoj, bre, Markoviću, teška te srca odbijem. Stvarno. Mislim, ti si mene zadužio životu, popio si mi vagon kisele vode, znaš. Mislim, da mi je rođen sastik u pitanju, pa ja ne bi mogu. Nikako, eto, u taj dan mi Sodađija donosi sifone. Pa ti znaš kako ti mačine u njih, šta ne? Pa ne možda mu ostaviš cedoče na staklo i poređe na pragu. Jo, Markoviću, gde ti živiš? Pa pola bi vas krslo, bre. Ma zeman Kačerac, pa makar evo, makar ja snosio rizik za vozdignute sifone. Molim te, učini mi to. Samo pod zakletvom da mi ne nabutaš i sve one što si sam polupo prošle godine, a? Jel važi? Ajde, sad smo se nagodili, ja te držim za reč. Jel važi? Ej, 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 džaba mu je sve kad mu je brat lud. Znači, ti se ipak spremaš, jel? Ali sada mi kreće voz. Kaniš da odeš i preko moje zabrane. Ti si, bre, dragi, totalno nedokazan čovjek. Totalno. Deso, ako odeš, ne vraćaj se više. Ma ne može, dragi, u životu da bude sve kako ti hoćeš. Ne može. Slušaj, Deso. Ti si nezasitaš, daja. Deso, ako odeš, ja ću... Ja ne znam šta ću desiti. Ja ću da uzmem i ustav i zastavu, pa ću dati zakletvu da ti nikad više ne popustim, makar me živa želja ubila. Što, bre, dragi, kvariš i svoj i moj život? Što? Što ne uživaš kad ti se daje? Nemoj da ideš kod onoga, Deso, molim te. Nemoj, molim te, lepotice, živote moje, Deso. Ne mogu to da podnesem uopšte. Šta ti je, bre? Šta ti je? Što si toliko ljubomoran, mili moj? A? Kad ti kažem, dragi, nikad me niko nije ljubio tako kao ti, ali niko. Deso, ne mogu to da preživim. Ne mogu da te onaj, posle svega što je među nama bilo, pipa svojim prljavim šapama. On je otpadnik. Ja svoje sa drugim ne mogu da delim. Ma što ti bre, čoveče, on mi je venčani muž. Žigosan je! I kao takav je tamo otposlat. Pa zar onda ima ista prava kao ja koji sam čistko sunce pred licem naroda? Onda uživa u tvojim dražima ovakvim kakve su. Zašto je onda osuđen ako ga ti nagrađuješ? Pa zar on takav? Zemljo, otačbino, otvori se da propadnem. Bre, dragi, šta ti je, bre, što mrziš čoveka toliko, pa niste se ni upoznali, pa... Šta znaš, možda biste vas dvojica mogli da budete najbolji drugari, a? Dragi, bre... Nikad. Ni na onom svetu. Kako ti to rezonuješ u meni, da sam je neki kiloster, patološki tip? Slušaj, Deso. Ako odeš, među nama je pukla tikva. Bre, dragi... Ili ja, ili taj tvoj. Niko. Šta nam od kada do vića, ovo 17 godina.
Gde si ti sad, Grujo? Pa, ovde, onde, tuda, svuda, a po najviše po čekaonicama. Autobuskim i železničkim. Ja se nešto ne sećam. Jel ti beše berberin po struci, a? U neku ruku, ali nemam pismo. Ja. A kod koga si zanat učio? U kadru. Da ne bi prao patose. Ali više ko sam ovuk, drao sam vojake. A obaška sam tamo kod nas u Lajkovcu igrao šah s ondašnjim berberinom od jutra do sutra. Slušaj, meni treba pomoćnik. Tu ode mi figura. Jer noge me više ne drže, omatorilo se, vrate. Ili, što ti ne bi išao na tronedeljni ovaj kurs za kondenzovanu nastavu, na visoku kvalifikaciju? Vrate? Ih, zar u mojim godinama da drljam klupu? Šah, čika tomu. Nije, da bome se, jednako nisi sposoban za kakav finiji, rukovodeći posao. A, ma dobro, ajde i da se napregnem, u redu, ali dobri, kad izguram te tri nedelje teoretske nastave, onda gde da vatam praksu? A ovde, brate, kod mene, da mi budeš desna ruka. Tu. Dok petonicu, šestonicu prikolješ, ti si praksu ispekao. I obaška što možeš ovde, spavaš u dnu radnje na stalu iza paravana. Unutra ti je i lavabo za malu potrebu, ko u hotelu. Stvarno, pun komfor, nema šta. Ti ovo eliksir? Med sa orasima. Možda probaš? Ne, slab sam ti, ja mušterija za slatke. Marković i moj. Ja sam ti tako govorio celog svog života. Jeo sam samo ljuto, slano i kiselo, dok nisam osjetio sreću na drugoj strani. Ajde, probaj. Nemoj me silovati, molim. Uzmi, molim te, kada kažem, ajde, probaj. Tražit ćeš ti još? Ja sam u stanju za jedan obrok da smažem ceo lonac. Ajde, uzmiš malo. A ja kažem, ne mogu više. Pod pretnjom smrti više ne uzimam, više ne zijem. I ovo mi je mnogo, stvarno, ne mogu častiti. Žini, Marković, učiniti se, samo vidjet ćeš. Kad bi ljudi znali ono što ja sad znam, samo bi kusali med s orasima. Ne dođi. Na milost, dragi, povraćat ću se, čast na rečiš. To je ko velur za stomak. Ajde, molim. Odim. Komšinice, spašte me od dragoga, siluje me s ovim medom. Moj dragi, da kljukaš čoveka. Možda mu ne podnosi stomak, pa će mu poiskakati guke i ospice ko što su meni. Jo, komšija, da vam kažem, ja sam tela da poludim od češanja. Dobro, saveta. Dobro. Idi tamo kud si počne, molim. Dobro. Ajde. Izvinite, komšija, neću da smetam. Ništa, nema na čemu, komšija. Pričaš, žene, pusti se, nema pojma šta govori. Uzmi, molim. Ne, stvarno ne mogu. Dobro da ono stvar, naravno. Ne treba me. Odlično. Mogu ja i bez toga nešto. Jedna mu je mana što se mnogo žeđa od njega. Ja popijem po 30 litra vode na dan. Čest mu iz usta ne ispuštam uopšte. Tako ponekad mi se prosto od te odurine zamagli pred očima malo. Crni, dragi, pa meni je tek sad jasno. Šta? Lipaš vodurinu, ždereš slatko i padaš u komu. Da ti nemaš, dragi, šećernu bolest. Odmah treba da ideš kod lekara nekog.
Da mi prepiše neku mlađu, je li ja? Pazi šta radiš, ja ti rekoh. Nemoj da se šališ s tim stvarima. Ozbiljno. Idem ja do Čika Tome sobnije. Pa prestani da ubijaš te muve, grujo, ideš mi na živce. Dosadno mi je Čika Tomu, što da radi? Pa ajde, brate. Zašto to? Možda pa padne na brijanje. O, grujo, šta to ovaj grujo lovi ovdje? Mušice, Markoviću, dopasi šaka pravo majstoru. Tomo neće vam da beljavi gruja brijati. Ma, zaprepastit ćeš se Markoviću kako on ima laku ruku. Baš juče je klao pevca, nije ni dva puta krilima maknuo. Ne šali se, berberine, nisam ti ja još zreo za klanje. Ma, samo ti sedi i uživaj. Ja ću biti supervizor. Ajde, kreći, grujo, od Zulufa. Molim. Zaboravio sam naočar. Jeli, grujo? Ne vidim baš najbolje. Oće Čika Toma ti daje savjete. Ma nemoj da se vrpoljiš na stolici ako hoće da ti izbrijam dva prsta ispod kože. Mi se svi pitamo gdje li je naš grujo kad on na dohvat ruke berberiše. E, šta ti čovjek neće sve doživjeti. Tako. Majstor, Tomo s koje strane sada ga nači? Uhvati ga za nos, da mu slandariš te brkove. Polako, polako, ma šta mi to... Polako. Ma šta mi to mlako curi niz vrat na sve strane, a? Nešto toplo? Opljuni na stipsu grujo, pa mu dobro natrljaj ta bolna mesta. Ali ne mogu nikako da mu doprem do ispod brade, pa ubij me. Sne ruke mi je nekako. Čekaj, ja iskrenem vrat malo. Čekaj, iskrivi glavu još malo. Dobro ćeš, ta si udrvio ko da si s oproštenjem oklagiju proguto. Lakše, grujo, slomit ćeš mi vrat. Grujo, lakše. Dobre ti kad ovo, ovdje nije izmišljeno nešto u vidu kasavskih čengela, pa da možeš mušteriju da obrne na glavačke, da mu lepo i akuratno ostruže svaku dlačicu s podvratka čepla. E sad, opa. Sad mokar peške grujo, pa mu pokupi to resto sapunice iz ušiju i iz nostru. Tako, tako. Al pali, kako vam je ova kolonska voda? To je feferonska. Pa nema ti od te pouzdanijeg dezinfekcionog sredstva, Markoviću. Na zdravlje, gotovo je. Grujo. Što? Ala Liptina sve strane. Nije mnogo, se vraćam sa kosovskog boja. A ne rekoh li ti, grujo, da mi ne, na stipsi ne štediš? Mi od Rđevog napravi smo još gore, Čika Tom. Pa lepši sam bio s onom bradurinom nego ovako isečen na sve strane. Da me vide na ulici, reći će da sam bio s nekom mnogo histeričnom. E, napuderiš mu i te krvave mrlje po košulji. A po posekotinama polepi bele ivice s dnevne štampe. Samo nemoj ti da ližeš. Nije kulturno, nego neka on sam opljune. Ja, dobro, šta sam dužan, a? E pa sad, za tebe ko za komšiju Markoviću, ne košta ništa. Obrio sam te gratis u reklamne svrke. Stvarno? Tako je. Aj, hvala, hvala. Aj, doviđenja. I preporuči nas rođacima i prijateljima Markoviću. Hoću, preporučit ću me. Preporučit ću vas svima onima koji imaju visokrvni pritisak. Kazat ću da radite hiruškim putem, bez pijavica. Klanjam se. Grujo, zar si ga baš toliko izmasatio? Na 13 mjesta. O, tu me, brate, baksuzna cifra. Pa što ga nesecnu još jednom da bude 14? Ne, brate. O! Zdravo, nesuđeni kumašine. Zdravo. Daj mi jednu čašu vode. A, dobit ćeš sodu, ništa ne. Ajde. Jeli, šta se to s tobom kao novopečenim mužićem dešava? Jao, čuti kačerac, mogu bi da izdam svoja sabrana dela pod zajedničkim naslovom Golgota. E pa to ti ja tražim cijelo vrijeme da te pripitam. Kako ti je prošla prva bračna noć? To je jedina svetla tačka u cijeloj toj stvari. Odigra smo ja i kum 17 partija, ne ljuti se čoveče. Cijelu tu prvu noć nismo ni trenuli. Sve do jutra smo kotrljali kockice. Na kraju ispade 9-8 za mene. Pobedi ga, ali jedva. Tesno. Šta si kezi? Ništa, nego, mislim nešto, Rajko, kad bi ti našao nekoga koji je vičan per,
Pa da mu ispričaš sve svoje patnje, da on iza sad stavlja jednu komediju, pa ti mi velike pare zgrnu na toj ideji kad ti kažem. Da mi kakvih pustih para, znao bi ja sebi da uredim život. Iz zabavnog parka ne bi izbio. Odakle, bre? Iz zabavnog parka. Smej se, smej se. Al ko se nije vozio u letećem tanjiru, taj ne zna šta je lepo. Pa kome ja to pričam? Zaguljenom bifeđi. Gde si, druže, iz duboke pozadine? Ne vataj se za flašu, sklanjajte od mene dalje. Što bre? Ja sam ti na samrti, sad idemo doktora. Samo što ne zenem, dani mi odbrojeni. Već se ladim, pipni me. Aha. Morao je bre toplići od mene. Čini ti se, pregledao me ceo konzilijum. Morao sam da izvineš da puštam vodu u ono njihovo doktorsko staklo. Čekaj, šta ti je, dragi, ako znaš? Šećer, kačerac. Opa. Frtalj, kile na litar krvi. Dobro, a? Osjećam ja u poslednje vreme neku gustinu u sebi. Sad moram da se hranim po notama. Kotica. Znači, dijeta. Režim je to okupacijski. Ne smem slano, ne smem slatko, ne smem ljuto, ne smem kiselo. Ne smem da ležim, ne smem da stojim. Ne smem u hladovinu, ne smem na sunce. O alkoholu da ne govorimo. Ostaje mi samo da prekrstim ruke i da sklopim oči. Pa bre, dragi, gde to da te nađe u punom naponu snage, majko? Ureko me neko. Gde sa štoprka ti došla glave, kad ti kažem? Misliš? Znam sigurno. Ona ti se naturala, a ti si bio prinuđen da odbiješ. I u tom prekomernom uzdržavanju si razbolao. Nisam se uzdržavao. Pa jesi, ja da si znao šta će te snađe i da ti ona za lek, ti bi je presaldumio, makar te to para koštao. Jel tako? A ovako je to, vidiš šta je ispalo, dragi, ovako taljaš na suvom lebu. U lebu ni govore, čovječ. Znači, ne smeš ni lebu. Majka ćeš, dragi, glada načisto, majko. Dve nedelje koje mi ostalo i to je mnogo. Pa iskoristio da bar te dve nedelje preživiš kao čovjek, brate, ili tako? I to što kažeš, kačerac, jedan put se živi. Daj mi jednu malu ružicu. Ajde. More, ne smem, dragi. Od koga? Ne smem, bre, može... Može ti se desi ono najgore u mom objektu, znaš? I ja ne bih smao praviti, kažem. Pa smo dotle doterali, kačerac. Pa se ne. A sad i ti? Pa šta, šta, dragi? A šta će mi onda takav život? Dragi, čekaj, gde ćeš, dragi? Ne znam ni sam, čoveč. Jedino bi preostaje da odem na most i da se suno vratim u ladnu vodu. I što doktori mogu razbole čoveka, to ne može ni najgori naziv, majko. Desu. Kud si ti krenula tako sa bajle kad meni nije kako valja, Desu? Idem na železničku stanicu da sačekam onog mog otpuštenja. Čekaj, Desu, duguješ mi objašnjenje. Čime si ti to mene, dragi, tako lepim zadužio da ja tebi dugujem, a? Jel' tako? Znači, kad na tegljaču crkne zupčanik, onda svi otkačinju šlepove. Udade se malina, Sonja se utopi u vinjaku, ti sad odlaziš, samo... Dragi, nek ostane ovde, sa svojom tugom, jel? Dragi, idem do železničke stanice, odmah se vraćam. Sa svojim čovekom? Rekoh li ti ja. Idi, desu, dobro, idi, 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 ajde. Šta ćeš, dragi? Ti dok si mogo, ti nisi teo. Sad ti oćeš, ali ja više nisam fraj. Idi, idite svi, ajde. Takav ti je život, dragi. Žao mi je obaška, ali... Mnogo se hoće, a još se više mora. Ajde, izvinim. Dragi, si me vikao. Nisam.
šta ćeš mi? Kad su me ostavile mlađe i lepše, koji ćeš mi diđavala? Hajde, počisti se. Da bar naščistimo stvari jedan put. Da se zna da smo svi sami. Ali nema više popuštanja. Te popusti doktoru zato što je školovani od tebe, te popusti ženturači zato što je zakonska. Popusti Desi zato što nema svog čovjeka. Popusti Malinik da ne ide s noge na nogu. Pa će majstor Drage to da popusti. Kad će doći njegov red da proživi svoj seraf. Ovo je prevršilo svaku meru. Ovo stvarno nema smisla da on površi veliku nuždu kroz ringe u šporek. Snajka! Snajka! Šta je? Gde si, Snajka? Kuću mi je on naredio. Ja ga više neću pod istim krovom, pa da mi je 100 puta rođeni brat. Ni njega, ni tebe. Nećete vi mene, ali neću ni ja vas, znaš! Bez treba vam glava i tebi, tvom ludom bratu Rajku. To ti kaže ono tvom majstoru Drage, to on te lepo i prešla tomu mom baći. Kazat ću mu i to ne da ću da ukažem, nego ću da lajem. Ima bre da ujedam. Svi ste se kod mene kostilali. Od vas sam dobila drek na čačkalice. Evo bre, Snajke, izbazila se tu jezičinu, pa laparaš li laparaš. Bez iole stida. Ne misli da će me postidiš možda, jel? Pčela leti iz cveta na cvet zbog meda. A ne znam šta ja radim. Ma mora doći do neke kataklizme. Mora. Kačerac! Kačerac, bre! Daj malu ružicu. Dragi. A? Znao sam. Nadao sam se, dragi. Potrefio sam. Čovjek vredi onoliko koliko može da pojede, da popije i da ne kazne sta. Uzimaš mi reči sa dna duše, daj. Jel' tako? Baci ga na vagu i u krevet, odmah će vidjeti koliko je težak. Tako. Ajde, sipaj šta čekaš. Odmah, dragi. Tako, da ove. Aj, žive. Živjeli, dragi. Vratilo se majstor Draget u njegovo staro raspoloženje. Hloriši ruke, druže, hloriši ruke. Mani se, bre, čoveč. Ne može, druže dragi, uveo sam novinu da niko ne može u avliju da uđe niti da izađe dok ne hloriše ruke. Bre mi Traširoviću, ti ga baš pretera s tvojim zafrkancijama. Što ne nađeš neki pametniji posao da ubiješ dosadu, nego svi patimo u dvorištu zbog tebe ovdje. Imam ja za naš dvorišni koljetki, druže dragi, i jedan ozbiljniji predlog. Nemoj, molim te, s predlozima. Nahvatali smo straha od tvojih predloga u posljednje vrijeme, nemoj, molim te. Moja zapažanja jesu da je dvorištem zavladala velika učmalost. I nebudnost. Krajnje je vreme da se ovde među nama povede jedna beskompromisna akcija. Jao, Mitrošinoviću, ti nam dođeš ko Božja kazna. Gušimo se, druže dragi, u ovom blatu i učmalosti. A mogli bi da naručimo 2 kamiona šodera. Dobro. Ja da ofarvam ivičnjake. Još kad bi drugalice htjele da pomognu sa cvećem. Ubedljivije bi sve to na nas delovalo. Od jalovih diskusija. Čekaj, čekaj, Mitrošinoviću, molim te. Pazi ovamo, nas ovdje ima raznih u ovom dvorištu. Ima nas koji uživamo nepodeljene simpatije i zasluženo poverenje. Aj ti, brate, ti si vraćen koji je izlečen odande, pa se kao takav i ponašaj. Šta ti je? Je li, dragi? Je li tebi, komšija Mitrošinović, predložio da ogradu pojačamo podlikavom žicom? Preteruje u ispravnosti, samo brzo će se naviknuti na naše mućkanje. Pusti ga sam. Zdravo, kačerac. Imam nešto jeftine robe, ako si interesant. A, znači, ti si bio s onima koji su poslane gužve oko penzionerkine smrti roku od 20 minuta i sprazniti ceo stan. Odali ste, bre, i zavese sa svega ništa, majko. Nemam ja s tim poslom nikakve veze. Mojoj se robi zna tačno poreklo. Evo imam jednu četku za čišćenje, za pušač, 2 paketa toalet papira, lanac za potezanj,
se puštanje vode i sijalicu od 25 sveća. Znači, opet klozetska roba kao i obično. Ne valja crkla je. I uopšte, brate, donosiš mi robu koja nema prođe. Zete! Gdje si ti sad, Zete? Na autodromu, dragi. Da vidiš što sam se lepo smestio. Cepam karte za vožnju automobilčićima, pa se uzredi sam vozim. Dobijem 50 banki na dan. A tamo mi amerikanska lata, Šangaj voće, Sombolet, ne moram nikud da mrdne. Konačno sam ostvario svoje ideale. Spavam u letećem tanjiru. Bravo. U njemu zid smekam kod duša. Imam jednu plastičnu kesu da se umotam i zavijem, pa grom. Hajde. Ovdje ti rek. Moram, ovdje se osjećam ko riba na tavanu. U zabavnom parku je moj ambijent, moj raj, moja životna sredina. Ajde, pozdravite sve naše. Ajde, Rajko, ajde. Ajde, Rajko, srce moje. Mnogo je, bre, dragi, ovaj Rajko lud. Što da nije? Što da ne bude lud? Ja sam došao do zaključka da je najpametnije biti lud. Da smo pametni, svi bi pobudili. Pa i to što kaže. Veso! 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 Veso, svrati malo, Veso. Zdravo. Zdravo. Se ti ne vidim to što posljednje vreme. Sjed. Kako si? Dobro sam, dragi. Dobro sam, nisam loša. Pa da znaš, dragi, nigde meni tebe nema. Težak si čovjek, pretežak, ali opet da znaš, neko nije kao ti. Pamtit ću te ja dok sam živa. Kako kad, deso? Nije čovjek uvijek do veselja, a? Ja sam takav što kažeš, preke naravi, hoću da izađem iz takta, da nasrnem na čoveka, koga nisam ojadio od batina. Samo posle mi uvijek žao, znaš, kajem se, grizem, savest mi ne da mira, ne mogu da zaspim noću sam. Pa šta mogu, živ sam čovjek. I to van serijski, dragi, da znaš, unikat. E. A šta ćeš, nije nam se dalo da se ranije sretnemo, eto, to ti je ko u onom filmu Izgubljena sreća. Pamtim, to sam još gledala kao cura i tako, nisam tad ni znala da unapred vidim svoj život. Je li, a onaj? Ko je, onaj moj? Obkorači svako jutro džak krompira pa guli ne guli. Kaže, to mu je hobi. Šta ćeš? Mitra Šimec. Dobit ćemo mu reskorbut od tog krompira, ali znaš, on bar da zna da naljušti kilo dva, pa ajde de, nego kad počne on tera dok ne oguli čitav džak, pa onda napadne onaj naš kazan za veš. Što kažeš, ko u filmu Izgubljena sreća? Ja ga nisam gledao, ali doživao sam ga u životu, lepotice moje. Ajde. Čekaj, pude, gdje sam, nismo ni popili. Kačerac. Moram. Moram. Moraš. Svi moramo, gdje sam. Idi. Bližimo se kraju, a sreća ostavlja na start. Idi, gdje sam, idi. Opet ova dušmanski zaziv. Umukni, bre, kačerec. Hoćeš da popiješ nešto? Ako držiš otrov. Znam onda, malo rožicu. Evo i flaša, ne prestane da ne šetkam okolo. Pusti flašu. Jeli, znaš, imam jednu živu želju svoju. Koju želju, dragi? Ja ti tu počankam harmonike. Tu mi je dragi, ali od kad i kad je nisam uzao ruke. Uzmi, molim ti, pijano ćemo onako. Sjetio sam se jedne stare pesme. Onda sam se crne oči
se za ne buđena. Ajde, ispuni mi živu želju moju, Kačerac. Dragi, dragi, da potrčim po doktora ko te zaptio, dragi. Nemoj, doktore, doktori su mi doveli do ovoga. Uzmi harmoniku, molim te. Ne daj se, dragi. Drži se, dragi. Otimaj se. Ugasle su crne oči, zanemeo budila, ostala još jedna banta i njoj zice skoro kara. Ostala je jedna banta i njoj zice skoro kara. Ugasle su crne oči, za neme buljela, ostala još jedna banka i njoj zice brzo